Veliki šef rešio je da iznenadi zadrugare i da im za dan žena unese u Belu kuću poklone koji su im pripremili fanovi. Dalila Dragović umalo nije zaplakala od sreće kada je videla šta je sve stiglo za nju i Filipa cara. Podrška joj je poslala plišane igračke, slatkiše, zajedničke fotografije. Za mene, viknula je Dalila. Jao, vidi tortu, oduševila se Anđela. Volite vaša podrška, jer svi smo mi Cedevita, pročitala je Dalila i vrisnula. Da li je moguće? Čuli su me, vrištale od sreće. Dalila i Filip. Neverovatno, rekla je Đurićeva. Vidi sa tetijem sliku. Šokirana je Dragojevićka. Ovo je prelepo, potvrdila je Anđela. Ovo je Cedevita za vas napravila, dodala je Ana. Vidi naše slike, oduševljeno je govorila Dalila.